imam tremu kao na ispitu pre skoro 20 godina. Profesor dr. Dragan Stojanović, profesor književnosti sa Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Dobila sam 8, je li to u redu? Jako osmicu, tako mi je rekao profesor. Osmica, možete budete sresni do kraja života. Verujte mi da jesam. Tu je Aleksandar Gajšek. Svetska književnost je bila u pitanju. I Thomas Mann mi je slučajno u tom trenutku me omiljeni pisac, baš sam imala sreću, baš sam imala, zamislite mene, mučenicu Thomas Manna kod Dragana Stojanovića. Je mnogo dobar pisac. Šta vi najradije čitate? Sada? Sad trenutno čitam istoriju uglavnom i pre toga dosta sam čitao teološku literaturu zbog onog što sam radio, a trenutno najviše čitam istoriju. A od pisaca? Od književnosti? Od književnosti sam otkrio sad pod stare dane neke ruske pise iz sovjetskog perioda koji su odlični. Naprimer, Leonid Leonova Lopov, to je roman prvog reda. Pa sad čitam Čevengur Platonova, isto roman prvog reda. Onda sam se pod uticajem toga rešio, to je već malo teže reći za ovdje, da ponovo pročitam posle 40 godina Tihi Don. Velika epska tvorevina, monument. I šta još čitam, eto. Neke Ruse, uglavnom čemu. Ruse, da. Sad je vreme za Ruse izgleda. Ne zbog toga, nego tako je došlo, ne znam, u neku ruku i slučajno, a mada ne kažu da ništa nije slučajno, ali taj Leonov je pisao i razne druge stvari, ali ovaj Lopov, to je prvorazredno. I ovaj Platonov, isto dobro, Platonov je sad svetska zvezda, kaže, drže se kongresi po celom svetu, ne znam, ovo je tako. U svakom slučaju bolji, na primjer, prozaista od Pasternaka koji nije bio prozni pisac i dobio Nobelovu nagradu zbog hladnoratovskih razloga. A ne kao pesnik, što bi možda imalo smisla, verovatno bi imalo, ja ne mogu to da prosudim, ja nemam ruski, a čitaš prepeve to. Nego zbog ovoga što je moglo da se instrumentalizuju u tom. Kao i neki naši pisci koji su svetski poznati i isključivo iz tih razloga. Sad razmišljam podstaknut Sanjinim pitanjem, koliko bi bilo dragoceno da vi napravite neku listu od 100 najboljih dela po vašem mišljenju kao za preporuku? Pa napravi je, na ispitu. Jel da? Samo sa više od 100. Znate, u svoje vreme su... Mi smo 300-400 jedinica. Razmišljali su mi za neku reviju, ima jedna desetak godina, koja je kratko izlazila, ali na Kunstdruku nešto luksuzno, tako, Bookmarket se mi zvala. Ali znate šta, da napravim listu 10 fatalnih žena u književnosti. Tako oni mene vide kao čovjek. Ja napravim. Bravo. Koja je knjiga na knjigama, profesore? Ako govorim, izuzimajući Sveto pismo, gledajući književnost, koja je knjiga nad knjigama? Pa teško je to reći, znate, prvi na ATP listi, tu nemate te bodove, pa da sad zavisi od čitaoca, zavisi od vremena, zavisi da li ste to čitali sa 20 godina ili sa 60. Ima nekoliko knjiga koje ja stalno iznova čitam. Sam bio mlad, ja sam stalno čitao Švejka, pored svih ostalih klasika. I mislim da je to, recimo, velika knjiga, nije knjiga nad knjigama, naravno. Samo da čitao Tolstoja. A sa Dostojevski sam proveo više vremena nego sa roditeljima. Tako da, šta da vam kažem, u 20. veku sam dosta čitao Thomasa Manna, sad mi ga je malo i dosta. Čitao sam Nemce i zbog posla, kako, šta ne znam. Sad čitam Ruse, ponovo ove novije. Ne bih mogo da kažem za jednu knjigu. Za jednu, ne. Proust, velika stvar, recimo, to je. Onda pesnici, u stvari poezija. Kad bi to moglo tako da se meri gramima, kilogramima, kilometrima i tako, verovatno bi to bio neki pesnik. Ili neko ko spaja jedno i drugo, kao Šekspir, na primjer. Ili Hölderlin. Ima oni koji su, ali to nije za svakoga, na primjer Goethe, ali ne samo Faust i ovo, nego sve zajedno, ko će da pročita 143 tom. Teško je to. Profesore, kad smo već kod tog spajanja, osim toga što ste stvarno uvaženi s pravom kao jedan od najboljih profesora na našem univerzitetu uopšte i proslavili ste se naučnim radom, ja mislim da je prava retkost da neko
krene i u tu vrstu stvaralaštva kao što je beletristika, ali svih mogućih žanrova gotovo, od poezije, romana, novela. I evo konkretno povod da kažemo nešto o novoj knjizi profesora Dragana Stojanovića, koji je objavio Dom kulture Studentski grad. Reč je o tri novele gde ste, profesore, pokušali najdublje moguće da zahvatite 20. vek i da onako duboko promislite kroz vaše stvaralaštvo šta se desilo u tom krvavom veku i šta zapravo determiniše ljudske živote da krenu putem sreće ili nesreće. Vidi kako je to bilo. Dođe čovjek u neke godine u kojima sam ja sada ili kad sam ovo radio, onda osjeti potrebu da nekako se osvrne unazad, pošto kad gleda napred, onda u čemu mu je prošao život, šta je bilo, ne samo kad je rođen, pre toga, tako dalje. I da to, ako ne baš rezimira, ali dotakne, okrzne, tako kao nekom tangentom ili da prođe kao nekom dijagonalom kroz taj vek, jer ipak sam ja više života proveo i provešio u 20. nego u 21. To je verovatno, mada mi lična karta važi do 2055. O, profesor. Pa i genetiku neko imate, vam, profesor. Neko vam želi dobro. U zadnom slučaju, pokušam nešto što je nemoguće postići, što nikad nije postigao, bar ono što ja znam, a to je da u književnosti izrazi ono što vidi da je smisao ili apsurd ili kombinacija jednog i drugog te epohe. I moj zaključak je da tu gomilanje stranica, tomova i tako dalje nije rešenje, to je u 19. veku možda pošlo za rukom u izvisnom malo drugačijem smislu Balzaku i Tolstoju i nešto. A nešto bi biti drugi Tolstoj i besmisleno je da pokušavate uopšte da ponovite takav put. Ali ono što se možda može pokušati bez nade da ćete postići definitivno neki uspeh, to je da knjiga ne bude predugačka, da bude, da tako, ako mogu tako da kažem, brza i što tekst dalje odmiče sve brža i da ima poente koje, oko kojih će čitalac onda u nekoj saradnji sa tekstom, sa nekom svojom kreativnošću da dopuni to i da onda sam dođe do svog odgovora, ostanjući se na ono što je ovde ponuđeno kao pitanja do nekoj kao odgovor. Evo jedan primer, da ne uzimamo sad našu književnost, pa da sad tu ne ulazimo u neke lokalne odnose i svađe. Vi kad čitate, na primer, priču Selinđerovu za Esme, koja ima 10-15 strana, vi dobijete više o Drugom svetskom ratu nego u svim onim knjigama gde se opisuju koliko tenkova u rovovima, pa ova divizija ovde, pa ne znam i tako dalje. Ili što više, u istim bitkama učestvuju on kao mladić i Hemingway, kao već vrlo poznati pisac, koji posle toga piše Preko reke pa u šumu, jednu slabu knjigu, po opštem mišljenju slabu, a ovaj napiše priču od 10 strane za Esme i vas to drži. Ja sam to dobio na poklon kad sam imao 24 godine od jedne osobe koja mi je obeležila ceo život. I već sada sam osetio da tu nešto, ali nisam do kraja razumeo. Tek sad razumem koliko može jednim potezom ovako, kao u slikarstvu, dve linije i to vam je više nego tamo natrpate 200 likova i ne znam ovo, pa ne znate gde ste. Ali evo, to potvrđuju i neke tekstova u današnjim novinama. To što ne mogu da verim. Umro je poslednji đak koji je preživao masakar u Šumaricama, Dragoljub Jovanović, 12 prostrelnih rana imao po nogama, majka ga je iskopala ispod leševa drugih đaka u Kragujevcu. Gost sajma knjiga je izraelski istoričar Moshe H. Elion. On je između ostalog utvrdio, proučavao Jasenovac, da su ustaše mučile i ubijale Srbe i ostale na čak 57 brutalnih načina, a vi i mi svedočimo ovih godina i decenija jednoj reviziji istorije. Da više zločinci nisu zločinci, da su žrtve
opravdano možda bile ubijane. To nam se plasira. Pa u knjizi ima indirektno nešto i o tome, a ima i u ovom romanu koji sam isto završio letos sa kratkom, koji nije objavljen, ali će jednom biti. A što se tiče ovog čoveka koji je umro, da, podsjeća nas na Kragujevac kao simbol tog užasa, o kojem ja inače ovdje govorim delimično, i o tome da se sad sve to nekako razvodni, skrene, da je Srebrenica najveći genocid posle Drugog svjetskog rata, mislim kako su to priče, da je princip terorista, da je on kriv za Prvi svjetski rat. Prvi svjetski rat smišljeno odavno. General Šlifan, koji je umro 1895. razradio sve do detalja kad se jednom krene. Što ne može da se probije francuski front, onda ćemo mi zgaziti Belgiju. I ostavio je u amanet na samostalnoj postelji, kad naš posljednji vojnik da zaobiđu pa da osvoje Pariz odavde, on nek zakači rukom La Manche, što je ta sredina reči. Nije to doživio, ali je sve išlo po njegovom planu. I onda to vam je ta logika. Princip je ubio Ferdinanda u Sarajevu, prema tome Nemačka mora da zgazi Belgiju i Luksemburg. Znači, to zvuči kao UNESCO. A tako se desi. U stvari je planirano odavno. I izbio bi rat u svakom slučaju i to... Sad interesantno je, revizija istorije, kažete, pa naravno, imate sad ovo Kristofera Clarka koji piše knjigu Mesečari, to je svetski bestseller. On je polu Nemac, polu Australijanac, ne šta, i zna Nemački odlično, to mu dobro dođe, kad dođe on. Kaže, to su tako bili zaneti, nisu ni znali šta radeš, kliznuli u to. Niko tu nije ni kriv, to je tako. Znači, to je potpuno jedna relativizacija svega. Da, to je interesantno, niko ni za šta nije kriv. A ne, ali sledeći korak je da su svi krivi izuzev Nemaca. A koliki je odziv imao... A s druge strane imate drugog jednog koji je isto tako polu Nemac, polu Engles, koji je predao Engleskoj, veliki istoričar, John Doyle, koji je kod nas nešto malo i preveden, nedovoljno, koji ima biografiju Vilhelma II. Na 1500 strana, ja sam čitao samo poslednjih 500, ovo 900. do 21. Gde se u detalje iz dana u dan dokumentuje šta je, ko, kome, kad, smislio, rekao, kako je to planirano. Tako da onaj koji ima vremena i volje i koji zna možda neki jezik, sad svi smo pod terorom engleskog, ali treba možda i neke druge jezike naučiti pa pročitate, onda vidite da vi možete naći istinu. Ili koliko je uopšte istina u historiografiji moguća, ali ipak bliže istina. Što kaže Čomski, ne trebaju vam nikakvi tajni arhivi, ni vatikanski, ni ne znam čiji. Sve vam je tu pri ruci, u biblioteci, sedi pa pročitaj. To je upravo. Samo ljudi sede, čitaju novine, što još gore gledaju televiziju. I onda misle da su tu nešto saznali. Pa nemoj si tako, profesor. Vi sad tim kanalom komunicirate. Baš zato i kažem. Kako se vi informišete? Nemate televizor u kući? Televizor nema, već 25 godina. Štampu kupuje moja draga subotom i nedeljom kad izlaze ovi aforizmi, ove šaljive neke stvari, humoreske i to. A ja novine čitam, ne sve naravno, ali neke u kafićima. Jer oni kupe to, onda ovo đubre odmah sklonim i onda počitam ovo, popijem kafu i oni već znaju. Beogradski ritual. Retko gde se još u svetu čitaju novine po kafićima. Ja, eto, to čitam. Ali ne zbog štednje, nego prosto neke stvari ne smeš da uzmeš u ruku jer je to nezdravo. Toliko đubreta, ta ubistva grozna, to preterano trpanje zla svaki dan. Ja neki put prosto mislim da oni izmišljaju te zločine. Otac ubio sina, sin zaklao majku, ne znam ovo. Pa čak i da se to desilo, zar je to važno da se svaki dan na prvu stranicu? Znate da su za 24 sata u Beogradu, u Srbiji, izmišljene 4 otmice dece? A eto, to je to o čemu... I da je neviđena panika zavladala i na društvenim mrežama posebno. Zato što vas na taj način drže u nekoj hipnozi i drugiraju vas da ne biste mislili onome o čemu bi trebalo možda misliti. Ali ljudi to sami sebi rade. Pa, kako da vam kažem... Vrlo često, dragovoljno učestvuju. Štampa bi mogla da nađe neku drugu srazmeru. Znam ja da ima groznih stvari. Znam da smo mi u teškom položaju. Ali mi smo uvek bili u teškom položaju. Ja se ne sjećam jednog trenutka u svom životu da mi nismo bili u nekoj krizi. Jel? Pa dobro, možda kad uđemo u Evropsku uniju. Ako mene pitate, što ne znači da je to tačno, ja sam potpuno ubeđen da nikad nećemo ući u Evropsku uniju.
ali nikad, ne 5, 10, 20 godina poglavlja tački ovo. Pa sve što nije predviđeno, nikad niko nije to ni predvideo. To vaše dobro poznavanje nemačke istorije, književnosti. Ne samo nemačke književnosti, istorije, nego svega. Ako vam neko kaže da sam se tad baš zatekao u Nemačkoj kad je bilo u Londonu na konferenciji 1991. i 2. Kaže, bit ćete Parije Evrope. Otvoreno vam lepo kažu, sede sve ove kolovođe. To sam i ja čula u Londonu, pa nešto ni njima baš ne ide sjajno. Pa znam, ali hoću da kažem, kako očekujete da vas neko primi u porodicu koji kaže bit ćete Parije Evrope, a i sami su između sebe zavadili. A pitanje je koliko je sad to za nas dobro da uđemo ili nije, u to ne ulazim, ne mogu da izračunam, tu treba stručnici da izračunaju. Mislim, ekonomski, ono, brojke, ugalj, ne znam, to. Napisao sam na nemački zahtev porudžbinu za neki katolički časopis tamo. Članstvo i susjedstvo se zove, pa su nešto falsifikovali, izbacili ne pitajući me, ja onda to prevedem na srpski i objavim u letopicu Matice Srpske, a izvučem te rečenice koje su izbačene. Možete i sada čitati, imate na internetu letopis. Rekao sam, Srbija je evropska zemlja, bila i jeste uvek, što se tiče vrednosti, nauka, univerzalna umetnost, evo, bila je velika izložba Nadežde Petrović, 80. neke godine, 95.000 posetilaca. Imam press clipping kako su reagovali tada pozitivno, ona je njihova učenica. Bila tamo 1904. petlja. Da. A ovde iz patriotizma, što je njena velika greška po ovom mišljenju, mi se da ostalo u Italiji, tamo ona sad da bude sestra medicinska. Pa ima ko da bude, ali nemamo ni 100 Nadežde Petrović. I umre od tifusa 1915. godine u Vladu. Nećemo ući nikad, po mom mišljenju, a ako se prevarim, vi recite, eto, pogrešim. Mi ćemo vas zvati, profesore, kad se bude slavio. Da. Pozovite me, da, ako budem živ. A do duše, vidite, imamo uličnu kartu. Do 2000, pa neko je odredio dok ćete živjeti, profesor, nemojte. Ima ko misli. Ima ko misli. Hvala mnogo što ste nam bili danas. Hvala vam. Hvala, Aleksandre. Samo da kažemo informaciju da ćete imati promociju knjige na sajmu u petak u 18 časova. U 17. U 17 časova. Da. Hvala vam na pozivu. Uvek. Umeđu vremenu i Štanda Gape knjige, tamo je Aleksandar u čitav dan danas sa divnim Arno Gujonom i Aleksandrom Ninković-Tašić između hala 1 i 4. Profesor dr. Dragan Stojanović bio naš dragi gost prve stavljenja.